Mi u Nišu poslujemo pod brendom RCNT IT Europe, to je deo srpske kompanije koja je pak deo američke kompanije koja posluje u 3 oblasti, prevashodno. IT naravno kao jedna od njih, servisi u inženjeringu i healthcare, odnosno podrška u pružanju medicinskih usluga. Naš tim u Nišu konkretno broji 70 i nešto ljudi. Takođe smo organizovani u 3 grupacije. Jedna su, dakle, servisi u oblasti IT-a, odnosno razvoja softvera. Druga grupacija se bavi pružanjem usluga u oblasti bezbednosti, znači cyber security popularno nazvano, i treća grupacija, odnosno shared service center, je grupacija koja se bavi pružanjem usluga u oblasti podrške pri naplati, fakturisanju, znači payroll i billing. Kao i većina kompanija koja se trudi da se bavi naprednim tehnologijama ili se bavi naprednim tehnologijama, imamo veliki broj izazova. Naravno, naše obrazovanje, nažalost, ni bilo gde u svetu obrazovanje ne može baš da isprati te tehnološke trendove koji su neverovatno brzi. Tako da imamo probleme da nađemo odgovarajuće kadrove. Ono što smo možda kao neki zanimljiv model uspostavili jeste organizovanje bootcampova, tako da smo taj, recimo, cyber security tim maltene formirali od ljudi koji se nikad ranije nisu bavili tom oblašću, a sa druge strane čak ne dolaze ni sa nekim predznanjem, niti su završili studije koje su srodne sa tim, da kažemo, naukama. Jer smo videli da čovek koji posjeduje veštine komunikacije, da je brz, adaptabilan, da može da uči, da može da sarađuje, da radi u timu i da dobro zna engleski jezik. Naravno, da može da usvoji znanja iz koje god oblasti, tako da smo mi kroz 3 bootcampa, kroz kojih je prošlo nekih 30 ljudi, došli do tima koji danas ima 26-7 ljudi, koji radi sa našim partnerima iz Amerike i Kanade direktno, tako da smo pronašli model koji možemo da prevaziđemo taj manjak kadrova u IT-u. Takođe, pošto se bavimo i drugim oblastima, shvatili smo da je to primenjivo i na druge oblasti, tako da sad u narednom periodu planiramo i bootcampove u oblasti dizajna, u oblasti pružanja usluga iz ekonomske sfere. Bukvalno može da aplicira svako ko poznaje dobro engleski jezik, ko prati napredne tehnologije, znači zna da radi sa tim savremenim alatima, da komunicira putem platformi bez kojih danas apsolutno nije moguće komunicirati. Naravno, neko formalno obrazovanje je, da kažemo, jedan od predznakova da nije preduslov, ali kazuje da ta osoba voli da uči, jer nama je potrebno da dođe osoba koja je spremna na jedan kontinualni rad, a mnogo više na kontinualno učenje u dužem vremenskom periodu. Mi imamo ljude, recimo, koji su u periodu od 2 godine, možda čak i manje, položili po nekih 10 eksternih ispita, koji su vrlo zahtevni. Znači, firma jednostavno sponzoriše čitav taj njihov razvoj, ali sa druge strane od ljudi se zahteva da stvarno ulože veliki napor. To nisu jednostavni ispiti, nije ih jednostavno savladati. Komercijalni su, popularni su u svetu u nekoj meri, ali sa druge strane imaju i podršku mogu da računaju na mentore u samoj kompaniji koji će im pomoći da prođu ceo taj proces i da se formiraju stručnjake u svim tim oblastima o kojima smo pričali. Mogu da prate naše zvanične kanale, znači preko svih društvenih mreža mi objavljamo kada imamo aktivne konkurse, a moguće i u bilo kom trenutku kontaktirati nas preko bilo kojih tih društvenih mreža, preko LinkedIna, Facebooka, sve jedno. Postoje, da kažemo, stalno otvoreni konkursi, a čak i kad nisu otvoreni, mi jednostavno komuniciramo sa ljudima i pravimo tu neku bazu kandidata da bismo, kad se stvore uslovi i kad naši mentori mogu da posvete dovoljno vremena, mi pokrenuli neku kampanju, jer to su obično grupe od 10-15 ljudi koji imaju 2-3 mentora sa kojima sarađuju maltene svakog dana i svakog sata su im na raspolaganju. Samo bih savjetovao mlade ljude da jednostavno ne posustanu u tom nekom procesu učenja, da budu spremni da greše, jer mnogo je teško danas u ovom izobilju informacija odabrati pravu oblast kojom će da se bavite čitav svoj život. Tako da moraju da probaju da bi znali da li se jednostavno nalaze u tim oblastima. Što pre krenu sa tim probama, lakše će im biti tako da kasnije te greške isprave.
ali u svakom slučaju moraju da računaju da ih učenje čeka čitav život, jer se tehnologija toliko brzo menja da to je jednostavno neuporedivo sa nekim vremenima. Znate one poznate paralele da je recimo usvajanje televizije kao medija trajalo desetinama godina dok se nije steglo do značajnih brojeva korisnika, onda vam dođe Facebook gde stignete, ne znam, za 100 miliona korisnika, ne znam, za par godina, pa onda neki novi mediji koji su još brži, tako da jednostavno savremena civilizacija, savremeni tehnološki trendovi diktiraju stalnu potrebu za učenjem, za usvajanjem novih znanja i sa druge strane da mladi ljudi imaju u vidu da je sve to moguće raditi iz svog grada, da nije potrebno preseliti se, da ima dovoljno kompanija preko kojih mogu da dođu do dobrih klijenata, do dobrih projekata i na kraju do dobrih uslova za svoj život. Nama recimo kao kompaniji koja je američka, tako, kroz vlasničku strukturu, ne znači nam mnogo da dođemo do finansijskih posledica. Jer tih 10.000, 20, sad su različiti ti programi, jel tako, podrške to kompaniji ne znači mnogo. Mnogo nam više znači da nam neko pomogne i kaže ovaj momak, devojka su ljudi koji stvarno mogu, da žele da uče, žele da se bore za sebe, za tu neku priču. Nama to znači pristup takvim kandidatima. Kada bi postojao, kada bi nacionalna služba imala kapacitet, možda ima, ne kažem da nema, kada bi mogli da identifikuju kandidate koji posjeduju te veštine, bez klasičnog formalnog obrazovanja, nama bi to mnogo više značilo. Mi bismo onda lakše ulazili u cijel taj proces selekcije, jer ovako mi imamo nekoliko iteracija i trošimo puno vremena dok ne isfiltriramo od 100 kandidata, 10 kandidata za koje znamo da će sa velikom verovatnoćom da uspeju, jer je investicija značajna za kompaniju. Znači, nama jedan ispit košta $200-300, mentorski sati takođe koštaju i voli bismo čak i da ta osoba sutradan ode negde, to je manje bitno, ali da ga formiramo da on sutradan celom ekosistemu donese vrednost. Jer će on za 3-5 godina dođe radi kod nas. Ako mi budemo okruženje u kome vredi da se radi, tako da nama nije žao da nam kandidat ode. Spremni smo na taj rizik, ali nam je bitno da ostanete u gradu, da ceo taj ekosistem radi, sve ovo što se dešava, ovi napori sa niškim klasterom, koji 10 godina se već bori da promeni ekosistem i svest sa naučno-tehnološkim parkom. Mislim da grad zavređuje da mu se da šans. Jedna od tema koja traje već 10 godina, sigurno 10 barem, jeste komunikacija sa univerzitetima oko promene kurikuluma. Naravno, to je spor proces, imate akreditacije i sve to, svesne su kompanije. Ja sam inače u Niketu, u klasteru naprednih tehnologija, u upravnom odboru i znam koji su izazovi drugih kompanija, a previše je to sporo. Znači, biznisi nemaju vremena da čekaju 4 godine da se sve to izdešava, zato što su potrebe, zahtevi su odmah, dajte nam sada. I te velike kompanije koje osluškuju i traže potencijalne partnere svuda po svetu, one traže veliki broj ljudi odmah. Nemaju oni vremena da čekaju 4 godine, do tada će tehnološki zahtevi potpuno da se promene. Tako da, potrebno je, zato je formalno obrazovanje sada u škripcu, jer jednostavno nije možda ni moguće zakonski ustanoviti toliko brze promene same agende šta ljudi treba da uče, odnosno studenti šta treba da uče. Ali zato su tu biznisi da pokušaju da stalnom komunikacijom sa univerzitetima, i toga ima, nije to loše, ali trebalo bi to bude mnogo brže, da bi ljudi dolazili sa završenim fakultetima spremni da doprinesu. Jer mi, ljudi po drugim programima, opet nam je potrebno dosta vremena da ih uklopimo u neki projekat i da oni počnu u kompaniji da zarađuju novac. Jer, nažalost, biznisi se baziraju na profitu. Da biste imali profit, vi ne možete beskonačno da investirate u nekog i da čekate da on za 3 godine počne da vam stvara novac. To jednostavno nije održivo. Tako da država mora da prepozna da je to strateški bitno, pogotovo u napredne tehnologije i IT, gde se lako se etabliraju biznis. Znači, vi da biste počeli da pravite bilo šta što je fizički proizvod, ali tako potrebna je fabrika. Onda su potrebna logistika, da li imate autoput, infrastrukturu, da li imate dovoljno napajanja električne energije i sve to ostalo. Za IT vam je potreban objekat gde će ljudi da sednu. Opremanje radnog mesta 2000 €. Ako dođe čovek koji zna da radi, on vam već prvog meseca donosi novac. Vrlo je jednostavno započeti celu priču i nije vam potrebno ono što kažu large scale, možete da počnete sa 5 ljudi da radite, ne morate da imate infrastrukturu za 250 jer je to minimalno održivi proces.
Tako da je to šansa Niša i svih drugih gradova, su i drugi gradovi počeli da prepoznaju, pogotovo kroz pandemiju koja se nadam da je prošla, da prepoznali su da je moguće kroz taj remote rad, odnosno rad od kuće, da je moguće raditi iz Pirota, iz Leskovca. Mi imamo ljude koji su iz Leskovca, koji su iz Pirota, koji su iz, ne znam, iz Jagodine, tako da smo shvatili da nema potrebe da jednostavno forsiramo ljude da se presele. Zašto bismo mi uništili tu mikroklimu, recimo, te Jagodine i preuzeli sav kadar, koji potom taj novac koji zaradi u Nišu i ostavi u Nišu? Zašto da čovek koji dobro zarađuje ne sedi u Jagodini i radi za nas potpuno produktivno, a održi sve ono što je oko njega? Jer u tome je poenta, ali tako da bogati grad i bogato društvo i društvo bogatih pojedinaca koji će sve to što zarade da troše tu. Da kupuju automobile, da kupuju hranu i sve to što prati ceo taj neki život, da kažem. Vrlo lepu saradnju imamo sa Metropolitanom i tu takođe postoje ti zakonski, da kažem, izazovi. Kompleksan je model. Naše zakonodavstvo je dosta precizno, možda i preprecizno, što savremeni biznisi nekako ne mogu da razumeju. Jer na zapadu uglavnom se gleda da zakonodavstvo izađe da ispuni zahteve biznisa, da bi biznis ostao tu. A kod nas se gleda da se ispuni sasvim legitimno je tako razmišljati, ali mora da postoji veća fleksibilnost. Jer vi ako morate 150 papira da potpišete, vi nećete da uđete u program dualnog obrazovanja. Jer tu ima nedefinisanih tema, novo je, tako sveže materija, šta ćemo da radimo ako čovjek odustane na drugoj godini, pa dobro, dobit ćete zamjenskog kandidata. Tako da razmišljamo o tome i nadam se da ćemo početi, jer su cene vrlo prihvatljive za kompanije, a na taj način dolazite u kontakt sa ljudima koji su u fazi formiranja, tako da vi imate mogućnost da ga formirate prema svojim potrebama, kad je već vrlo mlad, tako 20-21 godina, i to ima veliki potencijal, možda još veći potencijal ima dualno obrazovanje za srednje škole. To nama nije mnogo zanimljivo, mi ipak gledamo da radimo sa ljudima koji su punoletni i da njih, tako, kroz tih nekoliko godina formiramo, da imamo ljude koji imaju 21-22 i rade kod nas, što je nekad za IT bilo nezamislivo. Moralo je da završiš fakultet koji traje 7 godina, to je nekako previše vremena. Danas mlad svet ima veću agilnost i mnogo je spremniji i željniji, i onda kad se spoje želje i pojedince i kompanije, onda mislim da može da se dobra priča napravi.